konačno sam sakupio svih 6 sokova. Moći ću samo da pucnem prstom i pola galaksije će nestati. Ima ih 7. Šta? Ima 7 sokova, ne 6. Što mi niste rekli? Mislim da smo da znaš. Svi znaju. Svi znaju. Pa da. I ti znao? Pa jesam. I da zaradim sa taj sedmi? Imaš u bilo kojoj prodavnici. U bilo kojoj prodavnici? Da, imaš dole na trafici ispred zgrade. Bacio sam jedinu osobu koju volim sa litice za ovu crvenu pomoranđu i vi mi sad kažete. Dakle, tebi ta aronija sad? Dao mi peđe iz računovodstva. Dao ti peđe iz računovodstva. Sretiram se ovde da pokorim pola galaksije da skupim moje sokove, njemu dao peđe iz računovodstva. Zlovišće sam da u Bosne mnogo da idem.